Ako hoćete da kupite skin po nižoj ceni nego što je na Steam marketu, možete to uraditi na Instagram stranici @csprodaja. Nude dosta skinova po povoljnim cenama, možete ih pitati sve što vas zanima preko direktne poruke. Link do profila, odnosno stranice, se nalazi dole u deskripciji. Kako vi ne znaju da igraju, šta je najče? Ne znaju da igraju, a nego šta? Ja moguć. Je li moguće ovo, brad? Ja neki da je scout. Ste vidio ovo čak? Nisam gledao za koji ten. A vidio ti bio lik. Samo ovo kraće pa će bacit lead. Da će ne, dole. Šta mi za? Ima li sam kuće? Žuti. I plešam opet pa izlazi. Plešam, plešam i zađa. Uho, ima kući, sekam i te. Nema mene gore u kući. Na trasu dobro, da se vrati. Ima bombu. Here, bomb here. Daj boost, daj boost. Na početku banane minus 26. Le, dole, dalje je malo. To nisi uzu, jete ti zoomara tamo. Šta će mi, bret? Vod, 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 vod. U drvima. Iz drugi je katakom. A ne vidim, joo, čujem bio flash. Ajaaa! Iza leđa! Uuuu! Ajaaa! Udać. Joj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 
Da. Bez imancija, bez imancija. 60 Hz god, da. AWP na mapi. I tebe. Ne, čujem čoveka, ispod kuće kod sam. Jooo. Sam si, Deni. Ko mi baca molotov? Alo. Pito, neko da se čala, gdje go? Bro, nije to problem, mene je lik bacio molotov, ja sam bio izbog. Molotov. Ima neko njih, stop. Flashbang out! Go, upoje na žrtu. Ne znam, mogu prođe. Učeraj se šortere na svide. 97 po svijetu. Slušaj, ko prolazi na Beni, samo nek mi razbije vents. Da baci molotov. Pao short. Ima još mid. Još jedan. Mogući. U ledru za nje. Nije, bra. Kako sam ih izjebao, brate. Ne, bra, gledao sam šta Marks radi, bre. I eto, koji timing ima. Ubio sam dvojicu full flashan kroz smog, bred. Ja kašem. Ovo, bred. Čete, dobio. Gore, dvojica. A ne, nisam imao municiju, bio bojci. Šta nam mora biti? Imaš ovo, Deni. Ko bude pitao za moda i za ban, bukvalno. Kako su furo ovaj?
matchmaking. Ja bi zaposledio LOL. Kako mi svetlo sad previše tu. Updateovali. Dobro sam dič. To je loš. I tebi da glavu. Deni, nemoj zoveš više Dexi, on trola. Ajde, marš. Više, Deni. Prošaj, Deni. Znači, poenta je, znači ja da bi mogo da defam i mrtne poginete, ajde. Ubio me što smo. Bravo. I sad ti pogineš, dosta ti jedan kill. Prate, pa ne možeš tako. Midi... Bravo, Cixone, to se ceni. Neće ovih be. Ne može. Ne zna kako treba da si igrao. Ajde, brate, taj zeleni je tvoj. Da daš meni. Good job, man. Pa ko je ovo vatra, brate? Window pit. A short? Bio je konektor ušao jedan, jedan je u džungli. Out me. Short close one. Going, going. Cowfish be short. Cowfish be dead. Ima je AWP. Ima B1. Znači to je under, to je under onda. Nije. One more? Da, još dva. Jeste, samo što je zamenio pušku, brat. Under bio. Još jedan tu, tiki jedan tu. Dva, dva, dva. Ne, kroz noge mu prošlo. LOL. Sve sam video. Sve sam video, brat. Ideš u smešne momente. Ja tapam dika na midu ko bolest. Lepo kažem, brat. Dobre, ja sam dalek. Koja je strana? Čekaj, zaigramo B, brate, sad ne vredi, brate. Mora, igramo B, brate. Aj, plaks. Ne mogu već. Evo ga, Deni, jedan Kinzi ovde. Pa Chris je. Doni, bežeš da tli, jedan ga ja odavde ako skoči. Uli i backside ili ne. Lost smoke. Nije nabrao se stak. Under, minus 38, koji timing. Da ti ideš. Ciki, o. Top mid je jedan. Ovo će bude A, verovat. Pogledaj šta im, brat. Možda zadnji under, Deni, pošto bio jedan B.
A, možda je to taj... Pazi ovaj Damiano, brat. A, na B ako skoro. Bravo. Hvala Bogu, evo ga ja ubio nekog, brat. Ko zna. Ne valja za to oni. Bravo. Bravo, majstore moj. Da, da, sve treba da se na B. Master, mo mrtvu jebam. Beć spoje. Evo su B. Su bi jedini rekao, dobar hold za mu. Čuti! Bomba ko mene. Na longu lik. Što bi ne rekao, dobar hod na longu, dobar, dobar hod. Ovo, kad nađeš da pričaš, to je nevjerovatno, bre. Ima neko drop? Imam ja, ja ću ti ja.